Eu estaba diciendo a un culuar, se me hace 10 minutos de la cochera, porque hay muchas otras estranas. La pasé de la primera vida sin más, como va a ir. Y en slow sniega, la površina no es zaleđen, porque va a ir drugi slow jako zaleđen, tako da va jako i gadno va a ir a spustirse. Samo prođem ovaj kuluar i poslije ću ovaj bit će mnogo lakše, sad ću dobiti u glavnu markaciju koliko da se s ovim prevoju izađem skretanje za vodu mislim ću se tu tome, sad bi mogo, mislim da mi je mnogo lakše na vrhu jako hladno, sad je ovdje osjetno toplije u zimskom periodu možete proći kuda hoćete, već u ljetnom kad nemate snijega ovim dijelom već ne možete proći tako lagano kao sada jer je zaleđen snijeg, pa onda možete birati sve vam je rano, što bi se reklo. To je to. Sad ću samo spojiti za ovu glavnu markaciju. Evo ovdje i kod ovog velike bukve. To je to. Pustio sam, sad obiđemo u malo granje. To je to uspio sam, a sad stavljam kod na glavu markaciju, kod ovog buka velike. Ok drugar, vidimo se.